Ej, dobro jutro, Vidovdan. Da se okrenem 7 puta, ne znam zašto mi je to bivše. Nirvana rekla, slušam Informer, kaže Vučko. Mislim, jeste borba, ali se isto tako sećam Bora Drgašević, pokojni, Nijegara Falls, Vidovdan. Mnogo hiljada ljudi je bio. On je navodno Ljotićevac, ovaj, ne znam, pokojni. Kočo Radojković, atomski fizičar. Vidio sam ga na Vidovdan, zadnji put kad je održan. Onda kaže, muzici pripada bar ili organizator. Pa su se posađali. I sada, evo, Vidovdan. I Vučko spomenu, kaže, na današnji dan je i pokaže neki snimak policije, milicija, helikopter, odvodi Slobu u Hag. A onda Gosan Marić na Happy kaže, Miloš Sloba je pitao, poziv naše policajce koji govore engleski, da mogu da ustanem, otvore vrata od helikoptera, on kaže, Srbija. A onda ja kažem, Srbija. Srbija. Ne znam kako se regeneriše srce. Ja znam kako sam se čuo srce ovdje u Toronto. I teško je. Mislim, teško je. Biti svedok svega toga. I danas je Vidovdan. Meni lično, ne znam, ništa ne znači. Ali svesno sam tužan. Što je opet emocija. Sve su emocije, ne znam što. I evo, posle, ne znam, skoro mesec dana, mislim da sam se napio sinoć od 2 gutlje votke i i onda sam otvorio jedno pivo zbog Brajana, ajde, on pije pivo. I šta sam ja njemu opet ponovio, šta ja mislim o Englezima, pošto je on neki stara engleska familija. Kratko je trajalo i Brajan meni kaže, I don't give a shit about England. I ja ga pitam, kaže, ništa. Kaže,
ima zeca, ima, ne znam, pokrovlja i baj. Ko meduza, neka. E. I, ovaj, curi mi nos, zamisli, spao sam. Ne pokrivan je, brate. Stopala topla, obično znojava i ladna. A danas je Vidovdan. I ja mislim da sam ga digao malo, pazi. Vranje je jedini, ono što kažu, pedofil, koga ja sada pokušavam da mu gurnem dušu, a inače po faci je onako pravi Englez, ogroman, drvoseča. Tupav, ko neki naš lepi Bosanac. Dobar tupav, ali ne da ga niko jebe. Posebno za Vidovdan. I negde imam te sve snimke sa, što sam snimao Vidovdan. Ali da, vidiš. Ceo svet je u strašnoj inverziji i perverziji. Znači, od žrtava se prave agresori, od agresora zločinaca se prave žrtve. Ovo što ne mogu da... Da, ne mogu. Ne mogu ništa. Nemam, ali sam rekao to 100 puta. Ni meni, ni Cimerke. Potpuno ludilo, potpuna inverzija što kažem. Ni ljudima koje znam. Ni Bojani, ja ne znam. Ovo je vrhunac. Jutro, Vidovdan, Toronto. Ne znam, se vidi ništa. Samo je ide piči Vučko priča. Ovo je danas je Vidovdan u Torontu. I ta emergency lekarka što mi je skinula, kaže, kaže, a pazi, to je, ja sam probao i ogledalo. Ne znam gde je ogledalo, tamo. Ove, i Aleksandra mi snimila tu ranu na potiljku jebate. Pazi, njoj su ušli u mozak pa su izvlačili neku vodu. Ove, a ja sam samo, bum. Na Vidovdan se setim, bum. I ta lekarka kaže meni, pa kaže, ti imaš srce. Ali emergency se onako, rekao, čekaj, ode. Ja se razderam, ali sve ono emergency, ono strašno, pičku mene. Kuklanica, a ono overdose, ne znam šta sam sve video, pusti pičku materinu. Ja mislim da je na groblju stvarno mir neki, bilo kom groblju, posebno na Kosovu. Ne. A u selu Vrtoče, put Avnoja od Bihaća do Bosanskog Petrovca, a moj brat je bio da bi dobio neku tamo, neku potvrdu kad je Čale umro.
jel to pripada Bosancima, kao ja nisam Bosanac. Sva groblja su srušena. Znaš ko je to groblje? Piše prezime mog dede Stevo Radanović. 1400 i neke u pičku, na kamenu, a tamo je tu, počinje Dalmacija, valjda, Grmeć planina, imali su kamenje. I sad je neko to kleso, 1400, kaže, sve su srušili, ofarbali. I šta se desilo na tom groblju gde su moji svi, valjda, po DNA-u, cveć. A pazite, ono je šumsko cveć. Danas je Vidovdan. I Nirvana se skoro naljutila, zvala me na večeru, ja zvao Aleksandru, Aleksandra napravila French toast i rekla je ide da spava, ne gleda tu debatu, nisam ni ja gledao. I Nirvana se naljuti, kaže eto vidiš. Za tvoj Vidovdan ti nećeš sa mnom. Pa rekao, Nirvana, ja danas slavim blank. Ništa. I ova Osica, pčelica, Toronto. Kaže mi da je neko slomio ruku ili nogu ili iščašio nešto, mozak u Varaderu. Pa rekao, ne znam ko je, možda Mija u Varaderu. Mija, kako se ona preziva? Profesorica hemije. Ljubavnica, ona je maznala sve muškarce kojima je mogla da se digne. I svima je rekla i ja ću da svršim. Eto, ta Mija i mene prvi put odvela na Kubu, slučajno, na nagovor Mike i Nataše Mihajlović. Valjda su živi, eto i njih da pozdravim. Danas je Vidovdan u Torontu. Smrt. Smrt. Ja, ima posebno neka, to je, par rečenica za od 45. do 80. ko je sve nasilno doživeo smrt bez nastavka života. O tome ću nešto drugo, sad ću da sednem, napišem na ovom drugom kompjuteru koji nema interneta, taj jedan brzi skript i onda ću, idem Best Buy, kupim te 6 kamera i samo ću da snimam po skriptu. Ceo film, ovako ću snimati. Ceo film. Ja nešto sam teo kažem.
ne smrt fašizmu, nego... nego dinovat, go and fuck yourself. To mi je rekla Nirvana, rekao, vidjet ćemo se sutra, danas, na Vidovu.